Još jednom se pokazalo da protiv prirode ne možemo. Kažu ljudi, vatru možemo da gasimo vodom, ali šta kada dođe voda, vodu ne možemo prosto da sprečimo. Kakva je situacija u Pirotu što se tiče poplava u samom gradu, ali i u selima? Ovog jutra razgovaram sa zamenikom gradonačelnika Pirota Milošem Colićem. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Nalazimo se na takozvanom ljubavnom mostu u Pirotu. Nišava jeziva koliko je velika, gotovo ne pamte ljudi da se ovako izlila, pala je malo, pao je vodostaj. Kakva je trenutno situacija u Pirotu? Da, Nišava nikad ovakva, situacija je trenutno bolja nego sinoć, ima nekih visinskih pola metara, sigurno da je pala možda i malo više. Ono što je važno da pratimo situaciju iz minuta u minut, mi smo sinoć pa negde do 12-15, do 15 minuta posle ponoći pratili vodostaj Nišave na nekoliko mesta, naročito u selu Mali Jovanovac, i naravno pratili smo izlivanje kanala u Ružani, koja je nakon svih nepovoljnih stvari koje su se desile, ipak ostala najrizičnija u toku noći. Ono što mogu da vam kažem, situacija je znatno bolja nego juče. Kažem, sinoć smo obišli sve od Rogoza, Prisjanskog naselja, Ržane. U kasnim popodnevnim satima otišli smo do sela Rasovci, gde smo ustanovili da se Visočica izlila, ali da situacija nije toliko alarmantna i rizična da bi ljudi bili ugroženi. Jednostavno, neki opšti zaključak za sada jeste da su oni kanali koji su branjeni od strane grada izdržali i uradili svoj posao, a oni delovi kanala koji nisu, njima se desilo apsolutno isto što se desilo Nišavi i što se desilo svim rekama u južnoj i jugoistočnoj Srbiji u toku jučerašnjeg i prekjučerašnjeg dana. Da li sam i odličan uvod? Zvali su građani i nas u televiziji, svi mediji su gotovo u Srbiji objavljivali. Priča se o tome da rađen je kanal Rogoz, ali ipak su poplave i najugroženiji jesu svakako bili u naseljima Rogoz, Prisjansko naselje. Ajde da objasnimo ljudima šta je značilo samo uređenje kanala Rogoz i zašto se upravo to desilo. Kako da ne? Znači, prvo da se razumemo, deo kanala Rogoz koji smo uređivali u proteklim godinama je apsolutno odradio svoj posao i tu nema nikakvih problema. Onaj deo u gornjem delu jednostavno se izlio zbog količine vode. Kada govorimo zašto je voda otišla, znači, iz naselja i Prisjanskog i iz naselja Izvor, apsolutno razlog je adekvatna reakcija kriznog štaba na taj način što smo uz pomoć skipa ispod nadvožnjaka proširili kanale za odvod vode. To se desilo sinoć i u Ržani, gde je sad takođe vodostaj bolji, odnosno visina vode u kanalu bolja. Jednostavno, kada su elementarne nepogode takvog tipa, čak i tamo gde je uređeno, u ovom slučaju se to kod nas nije desilo, biva u riziku i u nepovoljnoj situaciji, to je jednostavno neminovnost. Kada govorimo o nečemu što smo predupredili, znači moramo da pomenemo crpnu stanicu Izvor, koja je istorijsko zamućenje vode, da tako kažem, ispeglala, odnosno razmutila se voda u toj crpnoj stanici, i Tijabara sada ima vodu za piće, inače možda čak i nedeljama ne bi to bio slučaj. Da, malo pre smo pre uključenja razgovarali sa direktorom vodovoda koji je rekao da je uredno vodosnabdevanje u celom gradu. Da pomenemo i sela. Juče je takođe slika iz sela Rsovci obišla ceo region, ne samo Srbiju. Priča se i u drugim selima. Situacija nije ni malo dobra. Tu su i sela Rasnica, Barije, Čiflik. Pomenuli ste Ržanu. Koja su još sela, da kažemo, bila na udaru ove elementarne nepogode? Pre svega selo Blato. Znači, u prvim jutarnjim časovima počeli su da stižu izveštaje iz tog sela, gde je situacija ni malo nije bila povoljna. Od jutros imamo izveštaje da je tamo situacija sad maltene redovna. Što se tiče Rsovaca, ja sam, čim sam video slike kako ljudi prenose jagnjad preko vode, odmah otišli tamo i naravno pozvali meštane da nam kažu o čemu se radi. Kažu da su oni to naravno uradili ispred ostrožnosti, da su meštani sela pomogli, međutim da jednostavno selo nije bilo u tolikom riziku kakav se promovisao na društvenim mrežama. Moram i to da kažem. Znači,
apelovali smo na pribranost ceo dan juče da bi se sinoć u večernjim časovima preko društvenih mreža pojavio talas panike o nekakvom velikom toku koji dolazi iz pravca Bugarske. Znači, posle svega što su ljudi prošli u naselju Rogoz, u okolnim selima, trebali su samo da vide i neku, naravno, netačnu informaciju o ogromnom talasu koji ide iz pravca Bugarske, koji je čak i naučno netačan. Mislim, ne može baš Ginska da napravi toliko veliki talas i opet apelujem, mislim da to u krajnjem slučaju nije fair, da ljudi koji su prošli kroz neku vrstu krize, koji su i dalje u riziku, da treba da slušaju takve nekakve priče, u takvim situacijama mislim da trebamo da budemo solidarni. Sada ste upravo pomenuli društvene mreže, prosto ne možemo bez njih i one su postale gotovo jedan od najjačih medija. Na društvenim mrežama u Pirotu se takođe i pričalo o tome da ljudi nisu mogli da dođu do nekog iz kriznog štaba, da su zvali vatrogasce, da se oni nisu odazvali, da su zvali komunalac, da se oni nisu odazvali do početka radnog vremena. Hajde da objasnimo ljudima i upravo to, na koji način, štete će se svakako utvrditi kasnije, ali koga da zovu ukoliko se evo desi, nadamo se da se smiri situacija. Da, da vam kažem, mi smo u kabinetu gradonačelnika bukvalno imali call center. Sekretarica gradonačelnika je u punom radnom vremenu primala na desetine i mogu da kažem i na stotine poziva koje je prosleđivala nama. Znači, meni, pomoćnicima, većnicima, mi obaveštavali o svemu gradonačelniku. U toku celog dana, juče, smo bili na terenu, sve ekipe komunalca, sve ekipe vodovoda raspoložive, svi preduzetnici, odnosno svi, mnogi su se javili i dali svoju mehanizaciju na raspoloženje nama koji upravljamo tom krizom, da tako kažem. Jednostavno, evo od jutros zovu ljudi stalno, neko traži pumpu, neko traži drugu uslugu, bukvalno zapisujemo sve i doći ćemo do ljudi. Imamo situaciju trenutno u selu Staničenje, gde ljudi jednostavno ne mogu da pređu, izlila se Nišava i treba da im se dostavi hleb. Mi ćemo to učiniti, naši većnici rade na tome i očekujem da u ovom trenutku to bude rešeno i da se krene u zbrinjavanje tih ljudi i u dostavu hranom. Da, malo pre nas je zvao i predsednik mesne zajednice Staničenje upravo da nam saopšti tu informaciju, da kažemo samo na koji način će grad pomoći ljudima koji su imali štetu, znamo i za privatno osiguranje, da li će se možda i država uključiti u pomoć? Ja se nadam da hoće. Ono što je nama prevashodni zadatak sada, prioritet jeste da sprečimo nadolaženje vode u jednostavno kuće ljudi, da im pomognemo da tu vodu izbace. Vidim da su ljudi dosta i solidarni, tu su motori za navodnjavanje, tu su muljne pumpe koje se pozajmljuju, vodovod je tu, uključit ćemo vatrogasnu službu koja ima par pumpi, da zaista te štete saniramo. Ono što je najviše stradalo, i to sam čak istraživao, jeste zaista zimnica, krompir, vino, rakija, to je ozbiljna šteta materijalna za ljude i ja ih apsolutno razumem što su u nekoj vrsti panike, zima je tek na polovini, a ljudi su uložili trud i novac i imali su nekakvu sigurnost u toj hrani. Što se tiče grada, pomoći će grad sigurno, ali kažem, ajde da u ovom danu i u narednih par dana radimo na sprečavanju novih poplava. Miloše, hvala najlepše na ovim informacijama i evo za kraj ovog uključenja jedna lepa vest je stigla, ekskluzivna, reklo bi se, prvi put ćete kod nas to reći u Pirotu, otvaranje nove fabrike i zapošljenje oko 300 ljudi. Da, za početak. Mi smo juče obavili još jedan razgovor sa vlasnicima firme Makaron, koja u Velikoj Plani već posluje duži niz godina. To će biti svojevrsna investicija u Pirotu. Dogovoren je dugoročni zakup hala u bivšoj fabrici Lola Sarlah. Radi se o konfekciji, radi se o kompaniji koja šije za renomirane marke tipa Lacoste. Radi se o tome da su ljudi koji su predstavljali tu kompaniju rekli da neće da razgovaraju o minimalnoj zaradi, da će da daju 20% iznad minimalne zarade svakom svom zaposlenom sa mogućnošću napredovanja u kompaniji i u karijeri sa naravno zaradom. I to je ono što je zaista mene ohrabrilo da grad Pirot, onih 5000 ljudi koji imamo na evidenciji, doprinesemo smanjenju tog broja i zaista
mislim da će i grad pomoći toj kompaniji kao što pomaže svim investitorima u Pirotu, da li kroz trening, da li kroz druge programe, kroz pomoć izrade raznih dozvola koje su potrebne. Ono što je poenta u svemu tome jeste da zaista želimo da stvorimo nova, dostojna radna mesta čoveka i njegovog života. Hvala najlepše na ovom razgovoru i na ovoj lepoj informaciji za kraj. Hvala vam što ste me pozvali. Poštovani gledalci, čuli ste, mi smo se javili sa Niša, moj sagovornik ovog jutra bio je zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Solić. Nadamo se da će se situacija u Pirotu i okolnim selima smiriti u toku dana. Mi ćemo vas svakako u našim informativnim emisijama obaveštavati o stanju na terenu.